Sofija Tikačenko prošle noći ušla je u reality Elita 8, a nakon što se upoznala sa svojim cimerima, prišla je Bori Terziću, kog je izbezumila pitanjem. Naime, kako se nedeljama unazad dosta spekuliše o odnosu Bore i Sofije Janićević, atraktivnu Brinetu je zanimalo da li je on taj koji vara trudnu ženu u realitiju. Sofija je time unela informaciju iz spoljnog sveta šta se priča i piše u javnosti, ali Bora je na surov način počeo da se smeje, te je priznao da jeste on taj. Terca, to je onaj što je varao trudnu ženu. Upitala je Sofija. Da, da. Jao sramota. Zamisli šta me pita. Poručio je Terzić. Sofija Tikačenko je prva nova učesnica i elite, e koja je stigla u studio kod voditeljke Ane Radulović. Ona je putovala po silom svetu, a odmah je otkrila kako je odlučila da dođe na imanje u Šimanovcima, najjače mi je u Srbiji i zato sam odlučila da dođem ovde, na ovaj program. Najviše prijatelja sam imala Srba i mnogo mi se sviđa narod i kultura. Pričali su mi da je elita najjači reality. Ja stvarno nemam pojma šta je to, nisam uspela da pogledam. Pogledala sam možda 2 sata. Moja drugarica poznaje Gastoza, ali ja ne poznajem, govorila je Sofija, poznata si na TikToku i Instagramu, šta to deliš na društvenim mrežama. Pitala je Ana Radulović, poznata sam jer pravim video koji svi gledaju, nešto zanimljivo i baš opasno. Ja hodam ulicom, snimam show i svi to gledaju. Ja volim samo mene da gledaju i oči da ne zatvaraju, govorila je ona, da li si otvoreno za ljubav? Pitao je Đoka novinar, ja volim sve ljude, ali ne volim nikog. Mnogo je teško da mi neko zapadne u srce. Nisam zauzeta, ne daj Bože, poručila je ona, pa krenula u elitu.